si ugasio. Znaš te fora što se dosta pogotovo, ja sam prvi upao u, ajde kažemo, fazu neke anksioznosti, da nisam toga bio ni svestan. I onda nakon prvog klipa koji sam izbacio o svojoj anksioznosti i početku na psihoterapiji i sve to, ne možete zamisliti koliko se meni klinaca javilo u inboxu, brate, da nisu bili svesni da imaju napade panike, da imaju anksioznost, znaš, jer kao ne priča se o tome, naš, ljudi nisu ni sve, znaš koliko, evo Gurović recimo, to mi je najbolji primjer, basketaš, on kad je išao na gostovanje ili na treninge negde, on je birao gajbu pored bolnice, brate, jer nije čovjek znao da ima anksioznost, mislio da ga čuka zeza. Jesus. Brate, on je to 2 godine birao da ima bolnicu blizu stana, ako krene čukarički da mu radi, da on može odmah, ne znajući, jer nije imao ko ni da priča o tome, generalno mi smo zatvoreno društvo, tako smo odgajani, idemo, nema plakanja, čvrsto, znaš, ne otvaramo se i ne otvaramo se pred samim sobom. Kapiraš? Ja sam se tad bukvalno zgranuo koliko se meni klinaca javilo, brate, sa kakvim problemima. Kada i kako su krenuli tvoji problemi sa anksioznošću? Pa gledaj, dobro, sa 25 godina sam bio predsjednički kandidat. Da. Sad ću vam reći... Tu si žešće potrošio nisam bio ni svestan. Tu žlezdu zaduženu za to i serotonin. Jeste, ja sam ceo život dete odraslo u kafani na ulici, čalim i mangup stari. Tu sam, bre, među ljudima sam ceo život. Mene je to vozilo, radilo, zezao sam se, super mi je bilo. I nakon toga kad je krenula ozbiljna hajka da sam se prodao, da sam uzeo pare, ja sam sve to borio se protiv toga sve, što ti kažeš kao okej, fuck off, međutim, posle 2 godine, pap. Kad sam ja krenuo da napredujem kao ličnost, da radim na sebi, odem recimo u Mladenburg i vidim moju ekipu, vidim ljude kako žive, kako razmišljaju, šta su im prioriteti, da su ostali zarobljeni ulica, gudra, alkohol. I onda je krenulo da me cepa. Vidim, ja se vraćam kući za Beograd i vidim... Znaš, vidim da ću izgubiti. Nije me radilo na disanje. Nije me radilo, recimo, moju ženu je radilo na disanje i još par drugara. Mene je na leptiriće u stomaku. Vidim kao da ću da izgubim kontrolu nad vozilom, ali izguram ga, posle 15 minuta. 1, 2, po 3 put i na kraju skontam buraz. Nešto nije u redu, Ajde, idemo na psihoterapijicu. Od kad sam krenuo na psihoterapiju, znači, baš preporod. Ali moram da te pitam sad, da se vratim sad na... Jesi uzeo pare, kao? A ne to, za pare znam da nisi vidim te, brate, šta voziš. To je fora, to je fora. Već hoću da te pitam nešto što me vrlo interesuje i što je vrlo ozbiljno. Sad, prešao si sa cijelog tog virtualnog sveta, YouTube, ovo se gde si radiš, što te je radilo i gde si poznat postao i sad si prešao na neki pravi posao. I super si, kao idemo, guraš to. Da li misliš da će ti to dati nešto dobro? Pa za sad mi daje. Mislim, što tiče finansijske strane, okej, ali da li to tebi ispunjava? Da, apsolutno mi ispunjava. Ja sam generalno lik koji se kroz život ne bavi, što mi je u jednu ruku bila i mana, ne bavim se stvarima koje mi ne prije, odmah odustajem od tih stvari, čak i ne dam nekad ni šansu. I sad radom na sebi, sam izgradio neku ličnost i krenuo sam da kapiram da zapravo mene to radi, jer ne bi me radilo da sam po ceo dan recimo u kancu i da radim taj isti posao, iskreno. Imao bi krize, bila bi frka, posle 2 meseca bi odustao možda. Ovako sam opet u interakciji s ljudima, volim izazove, volim nove ljude, volim sebe da uzmem u situaciji da sedim sa nekim direktorima, da pričam o nekim radnicima, do juče sam, ne znam. Radi me to, volim da se snalazim u takvim situacijama i to me baš ispunjava. Plus, što je to finansijski konačno, kao sam krenuo da rastem, znaš, i to mi je onako dodatno. Ne, u stvari to što ne paparaš si uštekao sa strane politične sredstva, kao napravio si paravan sad kvazi Vijetnamci, film, to što ste uštekana lova, poprovalio sam. Ja sam isto početkom 30-ih, znači ti si sad tu nekim mid-30s, tako? Ja sam isto tako nekdo 32-3 godine me uvatilo opasno da me vataju napadi panike. Šejtani. Ali šejtani ozbiljni. A ja sam čovječ ipak super ekstrovertan tip. Uvijek kao klinac i dan danas sam. I pričao sam opušten. Ali ne možeš, znaš, kad to te čušne nešto u malom mozgu, druže, pa krenu neka lučenja, lupanje srca, ti ne znaš šta se dešava. I baš što si rekao, znaš, u našem društvu, pogotovo kod muškaraca, ti je fora
da ne smeš da kukaš, da ne smeš da nešto, ne možeš da kažeš da te strah. Nećeš na ulici kao da... Druže, ja isto to što ti kažeš, vozim na autoputu, brate, rekao, ono moram da stavim sa strane, brate. Šeki te samo uvati za gušicu i... Da, ili, na primjer, u nekom lokalu, znaš, ono, samo želiš da pobegneš odatle. Smeta ti graja, smeta ti ne znam ja šta. Ljudi imaju trip da će da crknu, znaš, ono, ćeš da umreš, brate. Ja otišao u Kamenicu. I ti ja na treningu i krenulo me, ne mogu da nadišem, rekao, ja ženu znam, rekao, jebote, kreće mi srčka. Kaže, ma nema šanse, kao zdravstvi, kakav si, ma kreće mi, a ja se imam taj običaj, se pretovarim poslom, obavezama, 63 stvari odjednom radim, znaš, i onda, razumeš, nema, znaš, mozak stalno radi, i rekao, ja, brate, jer prvi put u životu, rekao, jedem u Kamenicu samo, koga ću Kamenicu, Pričam Gurović, ozbiljno ti kažem, ja došao, rekao, vidi, rekao, čuka, 100% umirem. Znači, ono, opalit će me infra 100%. Ljudi moraju da znaju da u tim situacijama... Ja zdrav, vidi, kao... Jesi imao napade, jesi? Da. Ne, ja nisam, iskreno da vam kažem. Stvarno, šljakalo go, nego nije znao, bata, veruj. Ma nije, bre. Ne, šta se meni desilo, ti kažem šta se meni desilo, ja sam vrlo brzo počeo da sebe, ono, preslišavam. Jer, znaš, kao, ja sam počeo da studiram u stvari, još kao klinac mene je palilo to da prodajem. Ja nisam imao u Kintu, ja sam tapko karte, ono, za baze. Da čuo sam negde da si u Sloveniji prodavao upaljače nešto na ulici. Pa da ti ne pričam, čoče, ja ono, znači, Dorćolac, ono, došao u Sloveniju, svi ovi svi, ono, nema blage veze, znači, samo sam krenuo da haram. U svakom slučaju nije ni bitno. Da, radio sam na ulici, ono, prodavao neke upaljače, a upaljače su bili, to je bilo vreme, tek počinju rave i sve to. Ja sam uzeo ovako okrugle upaljače, i onda silikon onaj, i ovako da napraviš kao šiljke, kapiraš. I onda kada pipkaš onako na ekseru, znači to je ono, znaš, i to sam vadio. A onda uzeo kao pa obojio taj silikon u srebrno sa bronzom, kapiraš. I onda izgleda kao da je buzdovan, kapiraš, ono tako, jebote. Nije ni bitno. Prodavao upaljač, šta ti kažem. Mislim, ali što sam htio da kažem, da, mene je to palilo još kao klinac da napravim lovu, jer nisam imao Kintu.